protesta, ni jedan dan nije izašao da kaže građanima da mi iz Srpske napredne stranke nismo u pravu. Vidjet ćete od aprila meseca kada poverenje da upravlja ovim gradom i odgovornost da vodi ovaj grad bude preuzela Srpska napredna stranka. Uspeli su za 10 godina sve da upropaste, da devastiraju i rasprodaju.